Ćao. Dobro mi došli u novi Color Grade tutorial. Danas ću vam pokazati kako možete da color gradeujete sliku u Photoshopu ili Lightroomu, nije toliko ni bitno realno. A usput ću pokušati da vam objasnim razliku između color correctiona i color grading. Nije toliko teško, tako da mogli bi da krenemo realno. Za početak što se tiče slike, naravno da vi možete da color gradeujete koju god hoćete sliku, ali idealna bi bila u RAW formatu. Sad, ko ne zna šta je RAW format, to je format slike koji čuva sve podatke, znači o različitim ekspoziturama, jačinama boje i te neke stvari, znači da kada vi ubacite u Photoshop, možete da ga dajete tu fleksibilnost menjanja svega i svačega, da ne gubite sam kvalitet slike. Dok recimo JPG, PNG i ti neki formati slika, kao što recimo mi imamo ovde, kada imaju crnu ovako boju negde ili ovaj nema toliko jake bele boje, ali crne recimo ovako, tu ne možemo da vratimo kvalitet jer to je jedna jedina slika, dok recimo u RAW formatu bi mogli to da vratimo lepo da ima zapravo podatak na tim slikama. Zato RAW format zauzima dosta više i prostora nego obične JPG i PNG slike, to je s razlogom realno, ali eto, čisto da znate napravimo razliku. Sad, mi za ovaj primjer koristimo najobičniju JPG sliku, time što je slikana kao RAW fotka. Sad, šta bi vam uradila RAW fotka, jeste da slika slikana iz kamere ili ti telefona, zavisi šta koristite, svakako bi izgledala lošije nego da ste slikali u bilo kom drugom formatu, jer neće imati onako lepo sjajne highlightove, mračne senke i tako to, nego će biti sve neko između da bi vi to mogli sami posle da podešavate. Ja sam našao takav primjer, znači ovo nije RAW fotka, bila je nekad, ali ja sam je sa neta skinuo kao JPG, PNG, nije ni bitno, tako da radit ćemo na njoj, čisto znate. Za početak konvertujte u Smart Object i kopirajte jedanput sa Ctrl+J. Sad, prvi korak kod svakog color grade-a, bar u mom slučaju, jeste da color correction uradimo. Tu nastaje razlika između color grade-a i color correctiona. Šta je to zapravo? Color grade je zapravo taj cinematični izgled kakav obično vidite na filmovima i takvim nekim stvarima. Znači to je više ono artistički, nije baš toliko realno koliko je lepo za oči. Dok je color correction u većini slučajeva korišćen na ovakvim RAW fotkama, jer ovako kao što sam rekao je slikano, ali zapravo ne izgleda tako slika, znači dosta je svetlija, u senkama je tamnije i to, tako da idemo mi to manualno da popravimo, da bi slika izgledala kao što je zapravo i uživo izgledala. Tako da idete na filter, kamera RAW filter, idete u basic i sad možemo tu da nameštamo šta želimo. Sad za početak, kao što ste verovatno i primetili, fali dosta kontrasta na slici, tako da slobodno to možete da roknete koliko god hoćete ovako, baš da bude puno u suštini, dok imamo neke lepe crne boje kao što vidite na njegovoj majici. Zatim slika je malo underexposovana, tako da možemo i ekspozituru malčica povećamo. Senke ćemo malo da smanjimo, da bi dobili malo bogatije crne, pogotovo na njegovoj majici. Highlights se nećemo da diramo, što je malo čudno, znam da ste uvek navikli da obično to smanjujemo, ali sad nećemo da diramo. Malo povećamo bele, čisto ovako malčice, smanjimo saturaciju i povećamo vibrance. Ovako, stisnite OK. I sad kao što vidite to mnogo više liči na neku sliku koju bi recimo slikali sa normalnim telefonom ili tako nešto. Tako da evo pre color correctiona i posle. Znači vidite jasnu razliku. Znači color correction je samo da ispravimo ono što je na slici različito u odnosu na ono kako je slikano. Znači mi ne dodajemo ništa specijalno nego je samo ispravljamo. Sad stisnite Ctrl+J da napravite još jednu kopiju i možete dupli klik na ovaj kamera RAW filter ovde da bi nastavili samo gde ste ih stali. Sada šta želite obavezno da uradite jeste da pokušate da nađete što bolju i realniju boju kože. Sad znači nebitno koja je rase osoba, znači da li je crnac, azijat, belac, nebitno. Svi imaju onako crvenkasto naranđastu boju kože, sad da li je tamnija, svetlija, to je potpuno nebitno, ali u ovom slučaju kao što vidite imamo nekog crnca, tako da ćemo malo smanjiti ekspozituru da dobijemo malo tamniju kožu. Povećat ćemo highlightse da bi imali te njegove highlightse na faci belja, ne ovako prigušene, mi ćemo raditi sa white da bi to izgledalo realističnije. Blacks možemo da smanjimo ovako. Znači sad gađamo da izgleda što realistične boje, ne gledamo ništa ostalo, samo boja kože. Sada idemo u Color Mixer i stisnite na Luminance tab. Znači Luminance vam je svetlina boja, znači kao što vidite ovdje neka crvenkasta, rozikasta, kada smanjimo Luminance postaje tamnija, tako vratit ćemo to na nulu. Uglavnom, znači kao što sam rekao, crvenkasto, naranđasta je svaka boja kože, tako da za početak ćemo naranđastu malo smanjiti, da dobije taj crni ten, kao što vidite, ovako. Također možemo i crveno da smanjimo, tako prilike, i naravno ima i žute u koži, tako da i nju slobodno možemo ovako. Sad imamo poprilično realističnu boju kože, tako da možete da stisnete OK, znači evo kako je izgledalo pre našeg odrađivanja kože, evo i posle. Sad zapravo počinjemo sa color grade-om, znači
sad kad imamo kožu kakvu želimo i sve ostalo kako je slikano, možete napraviti masku na ovom layeru gde smo radili kožu, stisnite Ctrl I da napravite obrnutu masku, znači da se ne vidi ništa, i uzmete belu boju i samo pređete preko lica da bi se tu odradio taj efekt, tamniji koji smo pravili. Ovako, sad možete držite Shift i kliknite na oba layera, Ctrl E da ih spojite i možete desni klik Convert to Smart Object, stisnite Ctrl E da napravimo opet kopiju, idemo opet u Camera Raw Filter i sad dolazi taj deo gde je više lični izbor kako želite da nešto izgleda, to ne mogu ja da vam kažem, mada ja ću da gledam da napravim neki cinematik, onako zelenkasti izgled, verovatno znate na što mislim, onako dosta se često viđe u filmovima, tako da ja ću ovo malo da vam ubrzam, da ne morate gledati kako ja sve onako malo po malo radim, tako je sve imamo za par sekundi. Ok, ja sam nešto u Basic ovom tabu odradio, samo osnovno, znači ništa toliko bitno. Uglavnom, sad ono što je bitno da vam pokažem, što ne treba da zbrzam, jeste da odemo u Split Toning. Znači tu vam je glavni tab za highlights i shadows. Sve ovo možete raditi i u ovom Curve tabu, znači on je verovatno dosta bolji, ali prosto mislim da vam je za ovaj prvi tutorial koji pravim jednostavniji split toning, a i realno za potrebe ovog videa nam ne treba bolje, tako da. Uglavnom, za shadows, kao što sam rekao, želit ćemo taj neki zelenkasto plavi izgled, tako ćemo staviti neki ovako, ako između nešto aqua i plave prilike, i samo podignete saturaciju ovako, znači možda želim još malo plavlje. Ovako, sad ovo je malo previše saturacije, tako da ćemo smanjiti koliko nam odgovara. Sada ićemo u highlight i stavit ćemo highlights na neku žutu otprilike i povećati saturaciju, znači otprilike ovako. Sad možete naravno da vidite kako sve izgleda, uglavnom ja ću ovako na neku žutu. Sad kao što vidite ovo ne izgleda prelepo, tako da ićemo u color mixer ponovo i za početak ćemo ići u saturaciju. Sad, da bi dobili one duboke zelene i to, morat ćemo da im smanjimo saturaciju, to uradimo ovako, prosto smanjimo zelene, smanjimo žute dosta i vidite kako dobijemo taj izgled pozadi. Također je bitno da nagovestim da ne treba da gledate boju kože, zato što nismo za džabe pravili layer ispod, znači koristit ćemo tu kožu, a sve ostalo će nam bude od ovog grejda, tako da samo gledajte sve ostalo sem kože. Malo ćemo da povećamo ovog saturaciju na naranđastim bojama, sad idete u Luminance gdje ćemo da smanjimo zelene, znači budu onako tamne dosta, ovako, možemo žute da smanjimo malčice, također mislim da i naranđastu malo možemo ovako, mislim da izgleda ok. Sad vratit ćemo se u Basic tab da malo popravimo nešto što smo radili ovdje, znači sad nam ovako highlights jer su stavili da budu dosta žuti, malo su onako prigušeni, tako da ćemo vratiti ekspozituru malo ka gore i vratit ćemo highlights da budu ovako malo svetliji, također whites. Sad ićemo u Calibration tab i malo pomerati sve ove slajdere dok ne dobijemo neki izgled koji nam se sviđa, znači recimo ovako, da dobijemo malo crvenkastiju boju u njegovoj košulji. Ovdje možemo ka desno, vidite kako se menja boja pozadine, tu imamo najviše zeleni i dole plave ćemo ovako. Mislim da ok izgleda, tako da, svi ste ok. Sad vidite kako nam izgleda slika, znači ona je lepo color gradovana i sve to, ali boje kože su dosta rozikaste, crvene onako, tako da to ćemo popravimo. Sad znači napravite masku ponovo i uzmete crnu boju i samo obrišite preko lica da bi se video naš layer sa ispravnom bojom kože ispod. Sad imamo znači realističnu boju kože i naš grade okolo kako ga želimo. Sad mala neispravnost u samom osvetljenju slike, jest da mu je gornji deo glave dosta tamniji, tako da to možemo jednostavno da rešimo, napravimo novi layer exposure, malo ovako povećamo koliko mislimo valja, stisnemo Ctrl I na masku da je obrnemo, uzmemo belu boju, malo povećamo brush i prosto prelazimo preko tog tamnijeg dela i ovako možete da kontrolišete koliko želite, mislim da je ovako skroz ok, tako da je ovo pre ekspoziture i posle, znači izgleda dosta prirodnije. Tako da sada imamo taj neki osnovni grade, tako da sad možete spojiti sav edit koji smo radili u jedan layer, možete ga konvertovati u Smart Object, ićemo u Camera Raw Filter ponovo, da znači dodamo te neke male efekte. Sad ja bih za potrebe ovog edita malo smanjio saturaciju, ovako, i dodao još malo kontrasta, ovako. Sada idemo u Effects i uvijek je dobro dodati malo graina jer to onako izgleda filmski, znate, prilike ovako, i vinjet, ovako prilike. Sada smo već većinski onako gotovi, ali zadnji korak koji možete uraditi, idete na ovu ikonicu ovdje, idete Color Lookup ili vam ga LUT, kao što je ovdje upisan, znači izaberete prvi i sada samo strelicom kad dole možete menjati redom izglede, znači
koji vam se najviše sviđa, možete sve da prolistate. Ali evo, meni se igrom slučaju najviše sviđa ovaj prvi, tako možemo pasti skroz da smanjimo i prosto povećamo ovako malo koliko mislimo da ovo odgovara. Ja mislim da je ovako skroz ok, na 59%, tako da smo gotovi. Evo kako je izgledalo bez ikakvog color correctiona, bez grade-a, bez ičega. Evo kako izgleda na kraju, znači razlika je ogromna u najmanju ruku. Tako da nadam se da ste nešto novo naučili, nadam se da ste odgledali ovaj malo duži klip do kraja za razliku od ostalih koji su onako realno podosta kratki. Zamolio bih vas da ostavite like ako vam se svidio jer mi dosta znači. Također se subscribe-ujte i upalite zvonce ako želite da vidite buduće klipove. Zapratite me na Instagramu @powerhamster_, a mi se vidimo neke sledeće prestupne godine. Bye bye.